Došli smo do dijela kad smo pričali o uređaju, kako uređaj ne bi trebalo da utiče, ali neki njegovi parametri utiču, tako da nije važno kog proizvođača uređaja birate ili postoji neka custom varijanta, važno je koji su parametri u pitanju, znači šta je, koliko je pojačanje, da li možete pojačanje da menjate, kolika je rezolucija ali konverzije i tako dalje, frekvencija odabiranja. E sad, neki od ovih parametara u kojima sam vam dala uvod na prvom času koji puno utiču na EMG signal, mogu da se otklone. Jedan od načina jeste da se elektrode postave na odgovarajuće mesto i iako je ovo uputstvo iz Noraxona, jedno jako interesantno uputstvo za sve početnike, ABC of EMG, to nije ni približno, da kažem, ono Biblija kao knjiga iz elektromiografije, postoji elektromiografija i kineziologija profesora Merletija, on iz Italije, onda postoji niz, jedno bar desetak stranih knjiga koje predstavljaju, da kažem, osnovu za primjenu elektromiografije kako u kliničkom okruženju, tako i u naučnim istraživanjima, ali za početnike negde gde su jako dobar white paper dao Konrad iz Noraxona i ova ABC of EMG i ja sam odatle preuzela dobar deo ovih ilustracija uz fair use. Ono što su oni ovde pokazali je zapravo ono o čemu sam malo prije pričala, da postoje mišići koji su dublje u našem telu i da neke od tih mišića zapravo mi ne možemo da merimo primjenom površinskih elektroda, nego isključivo primjenom iglenih elektroda. I ono što je ovde dato, data je mapa ljudske muskulature, gde je objašnjeno na koji način je potrebno postaviti iglene i površinske elektrode. Iglene su date sa ovim kružićem, žutim, većim, a površinske, pošto uglavnom merimo bipolarno, između dve elektrode su date sa ovim manjim tačkama i na desnoj strani. Imate mišiće, da kažemo, pogled spreda i pogled od pozadi, sa sve nazivima mišića i načinima kako se te elektrode postavljaju. Inače, postoje jedan projekat krajem 90-ih i početkom 2000-ih, mislim da je završen Senijam protokol, Senijam projekat koji je razvio Senijam protokol, jedan veliki evropski projekat koji je rezultovao preporukama za merenje EMG signala i između ostalog preporukama za postavku ovih elektroda. I ova mapa ovde iz 2006. godine je napravljena upravo zahvaljujući tim preporukama koje kažu da bi trebalo postaviti elektrode na proximate bulk, to obično prevode na stomak mišića, mesto na mišiću na kome se nalazi najveća koncentracija masa mišića i najčešće se palpacijom, odnosno dodirivanjem određuje. Obično ispitanik kome se postavlja mišić treba da izvrši kontrakciju gde će taj mišić da se stegne i obično je preporuka da se dodirivanje ne vrši prstima, već dlanom, zato što više receptora imamo u dlanu i onda na taj način može da se vidi kakva je gde se nalazi bulk ili stomak mišića. Danas je Senijem upravo iz onog grada koji ste malo previdjeli tutorial iz 2019. koji je pokazao uticaj recimo diametra, odnosno prečnika elektroda na merenje signala i na sam signal, proživljava Senijem neke promene, izmene, korekcije, ali dan danas vi ne možete bukvalno da objavite nijedan rad iz elektromiografije, a da prethodno niste sproveli istraživanje prema Senijem protokolu i postavili elektrode na odgovarajući način. Ono što je dobro, oni su okupili inženjere i kliničare. I ono što je jako pohvalno, ovaj evropski projekat je bio vrlo uticajan. Ja mislim da je par hiljada citata vezano za rad koji samo predstavlja preporuke koje su se javile i dosta uniformisao rad na elektromiografiji, ali ne na način koji je ograničio razvoj te oblasti, već na način koji je omogućio da ta oblast se razvija sve više. Nema mnogo takvih projekata koji ostavljaju toliki uticaj u nauci i u praksi kao što je bio Senijem. Bez obzira što su oni zaključili da su neke preporuke sad treba da se popravljaju, sve jedno je
To je jako dobar projekat. E sad, jedna od stvari koja se spominja takođe u Senijemu i koja je nama ovde jako važna, to je kako vršimo analizu. Rekli smo ispravljanje, možemo da vršimo i hardverski i softverski. Jako davno, mislim 80-ih godina, su postojali uređaji koji su vršili hardversko ispravljanje signala primenom Grecovog spoja, ovo dvostrano ispravljanje, to je apsolutno vrednost signala. Sad to sve radimo u softveru. Ono što se naravno menja je srednja vrednost signala nakon ispravljanja i služi nam za ocenu same amplitude. Znači, ovo je otprilike kako izgleda signal koji je filtriran i gde vidite jako lepu razliku između toga dok traje mišićna kontrakcija i dok postoji, da kažemo, ta relaksacija na baznoj liniji. Ovo je kako izgleda ispravljen EMG signal i na kraju vrlo često sledeći korak nije samo računanje neke srednje vrednosti ili amplitude signala, već predstavljanje obvojnice signala. Znači, ne ulazimo u ove pojedinačne burstove koji nastaju kao zbir akcionih potencijala sa motornih jedinica mišića, već zapravo računamo te obvojnice. Obvojnice se vrlo često koriste u akustici. Ako se neko od vas sreo, a pretpostavljam da mnogi jesu sa govornim signalima, ono što odavde možete da vidite to je da EMG je jako podsjeća na signal govora ono što takođe mogu da vam kažem, vrlo često se koriste i slične metode za njegovu analizu, oni Markovljevi modeli se primenjuju takođe na EMG signalima i većina kliničkih uređaja ima mogućnost da se pusti signal na zvučnik. Pa recimo gde sam to baš i ja videla u praksi da se koristi kada iglene elektrode, pa ste iglene elektrode imaju još više frekvencije, još se bolje čuju od ovih EMG-a koje je snimljen površinskim. Znači, kada lekar postavlja iglice u mišić da bi znao da li je na pravo mesto, znači kad postavi iglicu, onda ispitanik napravi kontrakciju i onda oni slušaju, pošto treba da vode računa i gde je iglica, gde je mišić, onda se treba da gleda u neki monitor, ne može da radi više stvari odjednom. I vrlo često pusti lekar na kliničar na zvučnik i onda čuje, aha, i onda uzme tu iglicu, izvodi i pomeri na odgovarajuće mesto. Što je ono efikasnije, to jest ispitaniku je bolje. E sad, ono što je naravno sledeći korak, to je filtriranje, koje nisam objasnila u ovoj analizi. Znači, već sam vam rekla da se vrši ispravljanje, ali pre njega je zapravo trebalo da prethodi filtriranje. Koristi se Butterworth filter najčešće kao kod svih ostalih biosignala. Naravno, ono o čemu treba da vodimo računa, to je kakav je red filtra, kakva je frekvencija odsecanja i više puta smo raspravljali na ovom predmetu na tome kada pravimo kombinaciju između toga koliki je red filtra i frekvencija odsecanja, pa ih pomeramo naizmenično da postignemo odgovarajući, to jest željeni efekat. I naravno, ono što je kod EMG signala jako nezgodno, to je da se njegov spektar poklapa sa šumom na 50 i 60 Hz. Ako se sećate, oko 100 Hz je negde najveća snaga ovog signala, gde se upravo na 100 ili na 120 Hz nalazi drugi harmonik od ovog šuma. Tako da treba voditi računa o tome. Oni koji su koristili ER-Notch funkciju, bilo u GNU-Octave-u ili MATLAB-u, koji su je proučavali, molim vas pogledajte, ona takođe, iako je ER realizacija filtra, ima svoj red, to je drugi. Tako da znate kada budete, recimo, pisali neki izveštaj, pogotovo za diplomske radove, znači jako je važno da navedete sve detalje filtra i kad kažemo parametri filtra, ovo je ono na šta mislimo, ovo što je sve ovde pobrojeno. Ono što smo takođe do sad više puta naveli i što treba da imate na umu, ne postoje savršeni filtri i bez obzira na razne preporuke koje postoje u domenu elektromiografije ili merenja električnih potencijala sa mišića, ne postoji recept gde će vam neko reći e, baš filtr tog reda i sa tom frekvencijom odsecanja se koristi za EMG signale. Ono što je uobičajeno, negde frekvencija odsecanja 10 ili 15 Hz u zavisnosti od reda filtra se primenjuje za voljnu mišićnu kontrakciju, gde pritom su značajno drugačiji ti opsezi za evocirane potencijale kao što su H-refleks ili M-talas, ali kojima se danas ne bavimo preterano.
Jedna od stvari koju smo spomenjali za druge signale, pa nije loše, evo i u ovom slučaju gde lekcija nam sad nije oko toga, oko jedne metode za analizu signala, nego oko jednog signala, pa sve metode koje možemo na njemu da primenimo, mogu se koristiti i usrednjavajuće tehnike. Znači, moving average filter se vrlo često koristi na prozorima 10 do 200 sekundi na dvostrano ispravljenom signalu i vrlo često služi za detekciju one anvelope ili obvojnice. Ima više načina kako anvelope ili obvojnica može da se dobije, a moving average filter je jedan od njih. Takođe, može se usrednjavati vremenski ponovljiv oblik signala. E sad, ja nisam spomenula, ali EMG signal je stohastički signal, znači jedan slučajan proces. Međutim, sve zavisi u kojim uslovima vi posmatrate taj EMG signal. Ako recimo merite aktivaciju mišića tokom hoda, vidjet ćete da se ona periodično menja. Znači, jedan mišić je tokom hoda uključen recimo sekundu, pa je sekundu isključen, pa sekundu uključen i tako dalje. Znači, postoji neka ritmička aktivnost u ukupnom signalu za koju ne možemo baš da kažemo da je u potpunosti stohastička i gde nam je recimo poželjno ili interesantno da vršimo sinhrono usrednjavanje, ensemble average, znači ne samo moving average kada imamo jednu realizaciju, nego sinhrono usrednjavanje. I drugo su evocirani MG potencijali. Sad pretpostavljate, kada su evocirani MG potencijali u pitanju ili refleksni odgovor, mi tu imamo neke talasne oblike koji su ponovljivi i traju podjednako. Znači, pusti se recimo stimulacioni impuls u kolenu i taj električni signal dođe do kičme, vrati se od kičme na mišić i mi ga izmerimo i recimo on ima vrlo konstantnu latencu, to je kašnjenje koje zavisi od visine ispitanika, pošto taj signal zaista putuje kroz naše telo i onda u zavisnosti od toga koliko smo visoki, bit će veća latenca, tako što je ispitanik viši. I vi tu vrlo jednostavno možete da odredite početak i kraj evociranih potencijala, ako se sećate, koji nam je neophodan za ensemble, average ili sinhrono usrednjavanje. Međutim, kada pričamo o koracima, koraci se razlikuju i mi nikad ne hodamo tako da je svaki korak apsolutno u milisekundi ili mikrosekundi jednak prethodnom koraku. Takođe, kada hodamo, imamo inicijalni korak koji nam je potreban da dostignemo ubrzanje, onda takođe kad usporavamo, da ne spominjemo situacije u kojima obilazimo prepreke ili situacije gde ne imamo zakrivljenu putanju, znači pričamo sad isključivo o putu, onda tu moramo da primenjujemo razne tehnike koje će nam omogućiti da te signale možemo da dovedemo, ako se sećate, na isti početak što smo radili kod tog sinhronog usrednjavanja. Ja ću danas to spomenuti. Mi smo već definisali usrednjavanje, tako da je ovaj slajd samo podsjetnik za vas. Takođe, jedna od zanimljivih stvari koja se radi sa EMG signalom i koju ste videli možda na početku je integracija signala. I vodite računa kada označavate jedinice na osi, nakon integracije jedinica je volt puta sekund, što je negde očekivano, je li tako? Jer računamo površinu ispod krive, što možemo računarski najčešće da odredimo trapez funkcijom, ko je to zaboravio, nek se podsjeti. Međutim, ono što je interesantno, integracija signala je nekad bila vrlo popularna kao hardverski korak analize EMG uređaja. To više ne postoji, danas smo svedoci toga da imamo mikrokontrolere koji su relativno brzi, sa dosta dobrim AD konvertorima koji mogu da budu integrisani u same mikrokontrolere, mogu da dođu kao posebni moduli i danas možemo da prenosimo puno odbiraka sa relativno dobrom sigurnošću. Međutim, ranije nije bila takva situacija i takođe su postojali ograničeni memorijski resursi koji su doveli do toga da se EMG signalom jako retko merio i čuvao kao sirov, već se vrlo često direktno analizirala njegova obvojnica i dovodila na AD konvertor. Tako da se integracija sprovodila hardverski, naravno uz pomoć kondenzatora. Ova poslednja rečenica u dnu je, ko se malo prisetio električnih merenja ili mernih sistema u računarstvu, integrirana usrednjena vrednost
predstavlja, što se to vrlo često koristi, znači srednja vrednost anvelope, koja nam je mera amplitude, predstavlja 63,7% od polovine peak-to-peak vrednosti. Znači to je onaj odnos efektivne srednje i peak-to-peak vrednosti. E sad, umesto integraljenja, moving average filtra, još jedna stvar koju možete da koristite na određenim sekvencama MG signala ili na prozorima da odredite njegovu anvelopu ili opvojnicu je root mean square metoda. I postoji preporuka jedne jake grupe istraživača od kojih većina nije sad više aktuelna, ali su dosta rezultata publikovali krajem 90-ih i početkom 2000-ih. To su Basmajan i De Luca, oni su rekli da kad radimo sa MG signalom, najbolje je da ne integralimo signal, već da tražimo root mean square, zato što root mean square više odgovara energiji signala u odnosu na srednju vrednost dvostrano ispravljenih signala. Ako se sećate, root mean square je od, spominjali smo ga već na predavanjima dok smo imali uživo, on takođe predstavlja 70,7 polovine peak-to-peak vrednosti signala. Mislim, ako pogledate matematički, bilo da tražite integraciju ili root mean square, vi ćete i dalje da budete u negde u zavisnosti sa peak-to-peakom. Jedina stvar je što root mean square direktno zavisi od snage signala, pa je iz tog ugla su oni zaključili da je možda poželjniji parametar. U svakom slučaju niko vas neće kriviti ako budete koristili integrator umjesto RMS-a, ali eto prosto da znate da je on negde preporučen u literaturi. Frekvencijska analiza MG signala, osim što se koristi da vidimo ono klasika kolika nam je uspešnost realizacije filtara za filtriranje šuma, kako izgleda frekvencijski sadržaj samog signala ili sintetičkog signala, ako već pravimo sintetički MG, kasnije ćemo ga spomenuti. Frekvencijska analiza se koristi i kao metoda detekcije zamora. Jedna jako interesantna oblast u analizi elektromiografije predstavlja analizu zamora mišića. I ono što se radi, ne koristi se generisanje anvelopa jer može doći do gubitka informacije o zamoru. Šta se dešava kada zamor nastaje? Recimo, kada bi vam neko zadao, mislim da je to bilo u nekoj seriji Sever i Jug, da ispruženih ruku držite kofu punu vode ili recimo neki tek, i sad i morate da održavate sve vreme pravu tu ruku, znači da ne spuštate, vi ćete vaše mišiće opteretiti nekom konstantnom silom. I ono što će se desiti u telu, to je da će se što više taj mišić aktivirati sve svoje resurse, ali nakon što aktivira sve svoje resurse, što znači svi resursi mišića, sve motorne jedinice. Pošto je mišić sastavljen iz motornih jedinica, mi prilikom pokreta, recimo hoda, ne aktiviramo sve motorne jedinice. Znači, mi retko kad dođemo u situaciju da napravimo maksimalnu voljnu kontrakciju gde aktiviramo bukvalno sve što se da aktivirati u mišiću, da razvijemo maksimalnu snagu. E pa ovde, ako napravite recimo takav neki test izdržljivosti, vi ćete aktivirati sve te motorne jedinice. Kada dođe do zamora, u nekom momentu kreću te motorne jedinice da se gase. E sad, one se ne gase, kako da kažem, ne gase se sve istovremeno kako su se i aktivirale, što je situacija recimo kada imate kontrakciju po opuštanju mišića, neizmenično, ali tako, nego se gase pojedine motorne jedinice koje imaju odgovarajući frekvencijski sadržaj. Znači, u njihov udeo imate motorne jedinice koje su nižih frekvencija, lower firing rate, imate one koje su viših frekvencija. I kada dođe do zamora, samo određene grupe počinju postepeno da se gase. Ako želimo da proučavamo zamor, recimo interesantno u različitim studijama da se vidi koliko dugo traje oporavak kod zamora, onda koliko brzo nastaje zamor kod različitih grupa ispitanika, onda je jako važno da radimo frekvencijsku analizu i da gledamo, pošto se motorne jedinice nalaze na različitim frekvencijama, da vidimo koje su motorne jedinice počele da se gase. E sad, vrlo često se koristi FFT signala ili spektar signala i u njemu se računaju dve vrednosti, to su medijana frekvencija ili samo se kaže najčešće medijana, zna se da se misli na medijanu frekvenciju, i srednja frekvencija. E sad, vi ne možete da znate, pošto mišić ne
jedinice se aktiviraju i deaktiviraju samo kada imate kontrakciju i opuštanje. Morate da imate neki dodatni senzor, da li senzor sile ili senzor ugla, koji će vam reći zapravo koliko, da li je, se održava ista sila, pošto to gašenje i zamor mišića dolazi do toga kada mišić pokušava da održi istu silu koju je razvio, a gde pritom postepeno se gase te motorne jedinice jer su se zamorile i ne mogu više da održe taj firing rate. Ako recimo pogledamo ovde jedan spektar signala, sećate se ili je to kvadrana Fourierova transformacija, da smo spektar signala dobili na neki drugi način i pogledajte jedinicu, magnituda je volt na kvadrat kroz herc ili bilo bi volt na kvadrat puta herc. Sećate se kada kvadriramo FFT, ne kvadriramo ga po jedinici. I onda imamo srednju mean frequency, jel tako, to je ova vrednost. To je frekvencija na kojoj spektar ima srednju vrednost. I postoji medijana. Medijana se češće koristi. I medijana vam deli spektar, kad biste posmatrali površinu ovde ispod krive pre medijane i površinu ispod krive nakon medijane, treba da budu iste. Ona deli spektar na dva dela istih površina. Zašto je medijana korisna? Pa ako ovaj frekvencijski spektar krene da menja svoj oblik tokom nastajanja zamora, što će se sigurno desiti, onda ako se medijana pomeri udesno, ona će da kaže da su se gasile ove motorne jedinice sa nižim frekvencijskim sadržajem. Ako se pomeri ulevo, ka nuli, jel tako, ka nižim frekvencijama, onda možemo da kažemo da su počele da se gase ove motorne jedinice sa višim frekvencijskim sadržajem. I na taj način možemo da dobijemo uvid u ponašanje pojedinih motornih jedinica na mišiću. I ovde upravo imate da se medijana postepeno smanjuje, što vam takođe govori da su prve motorne jedinice koje se gase tokom zamora i koje prestaju sa radom, da bi mogle da se odmore, jel tako, obnove svoj energetski potencijal, da se zapravo radi o visokofrekventnim motornim jedinicama. I kada biste zoomirali mišićnu kontrakciju, znači šta se s njom dešava dok recimo to je ta statička kontrakcija, držim ispružene ruke, teg u ruci, vi biste videli da postoji viši frekvencijski sadržaj, udeo tih akcionih potencijala iz motornih jedinica koje odgovaraju višim frekvencijama i da one postepeno se gase i da postepeno novim zoom delovima, jel tako, koji se kreće par desetina milisekundi, vi uočavate da ostaju isključivo one endurance i motorne jedinice koje mogu da izdrže dugačke sekvence opterećenja, to su te nisko frekventne. I ovo je način na koji detektujemo zamor. Znači, ako znamo da sila sve vreme se održava istom, što moramo da imamo neki pokazatelj, da možemo na tom signalu da radimo, da proučavamo zamor, onda vrlo jednostavno iz frekvencijskog sadržaja zaključujemo koje motorne jedinice se gase i onda njihov doprinos FFT-u, odnosno snazi signala, malo pre smo rekli volt na kvadrat kroz herc, koliki je njegov doprinos. Okay. Takođe, ono što sam vam rekla na početku, da je korisna stvar koja se koristi za analizu MG signala, mi nismo do sad radili tu metodu. Radili smo spektar, ali nismo računali medijanu na spektru, što je relativno jednostavna stvar, ali je raspodela verovatnoće MG signala. Da bismo utvrdili kolika je raspodela, ako se sećate, spominjali smo to kod računanja srednje vrednosti i standardne devijacije za merenje proteklog vremena, moramo da koristimo histogram. Šta nam pokazuje histogram? Pa histogram može da nam pokaže da li su recimo neki podaci raspodeljeni gausovski i da nam ukaže na to kako otprilike izgleda funkcija gustine verovatnoće. MG signal, što očekujete naravno u jako dugačkim vremenskim intervalima kao bilo koji signal, zbog centralne granične teoreme koja kaže ako ste izmerili dovoljno veliki broj odbiraka, imaćete Gaussovu raspodelu, MG ima Gaussovu raspodelu. I on je čak imaju kraćim vremenskim intervalima i on ima bimodalnu strukturu. Bimodalna Gaussova raspodela je Gaussova raspodela koja nastaje kao zbir dve Gaussove raspodele, gde je jedan pik povezan sa uloženom energijom,
to znači dok traje mišićna kontrakcija, a drugi pik je povezan sa relaksacijom, kad je mišić relaksiran. Gde rekli smo, nikad nije ta, taj napon jednak nuli, znači ne postoji odsustvo. Ako je mišić živ, on mora da ima nekakvu električnu aktivnost, ali koja je značajno manja, ako se sećate, reda veličine par mikrovolti, dok je ovaj reda veličine milivolti. I ja ovdje imam jednu mišićnu kontrakciju, jedan EMG signal na kome ono što možete da vidite dole je sirov EMG signal. Ako se sećate šta znači sirov raw, gde nije procesiran uopšte, nismo ga analizirali, nismo mu šum filtrirali. Gore imamo filtriran EMG signal gde imamo, kao što vidite, ova bazna linija je oko nule, uklonjeni su različiti šumovi. Ovaj mišić je meren na mišiću trapezius, znači to je ovaj gornji deo leđa, da tako kažemo, ili rameni deo, to je trapezius mišić. I ono što možemo da vidimo, pogledajte kako izgleda sirov. Sirov ne osciluje oko nule, ako se sećate, on ima neki pomeraj bazne linije i to možemo odmah da vidimo, vidite da je njemu pik negde na minus nešto, gde ovaj filtr ima pik na nuli, tačno, zato što smo mu uklonili baznu liniju, što je sasvim ok. I ono što možemo takođe da primetimo, da je veća standardna devijacija, veće je rasipanje, rastegnutije histogram za sirov EMG od ovog filtrenog. Pa naravno, pogledajte ovaj šum, znači on doprinosi tom rasipanju naše raspodele koji smo ovde veoma uspešno filtrirali, i ovo šum koji kada ga pogledate, vrlo vam je jasno da se verovatno radi o pomeraju kablova tokom merenja, jer ispitanik ovde vrši nekakvu mišićnu kontrakciju, onda je logično da u nekoj iteraciji može da zakači kablova i da ih pomeri, da izazove šum. Znači, ovde vidimo kako se menjaju raspodele, histogrami, za filtran i sirov EMG signal. E sad, mali podsjetnik, mada smo već imali taj deo, i imate tamo udžbenik za električno merenje i merne sisteme u računarstvu na sajtu, podsjetite se kako nastaje histogram, ovde imamo broj merenja, znači kada uzmemo jedan EMG signal možemo da kažemo da amplitudu u okolini nule, recimo od minus 0,01 do plus 0,01, ako je to ovaj signal, je imalo 4100 odbiraka, takvu amplitudu u tom opsegu, i tako zapravo možemo da napravimo histogram. Funkcija gustine verovatnoće opisuje naš histogram i ima histfit funkcija, ako niste do sad koristili, možda nije loše da je zapišete, histfit i u GNU Octave-u i u MATLAB-u se koristi. E sad, kad smo signal filtrirali i kad raspolažemo EMG signalom koji je nastao tokom kontrakcije i tokom relaksacije, možemo sada da pogledamo samo njega na ovom grafiku, i ono na što bih vam ukazala je ta bimodalna struktura. Jer vidite kako, iako liči na Gaussovo zvono, znači ova bimodalna raspodela nije baš u potpunosti Gauss, ima zaravnjen vrh nekako. Znači to je ono po čemu prepoznajete, recimo, bimodalnu strukturu, i onda možete, kada bismo sad uzeli i odvojili segmente relaksacije od segmenta aktivacije i napravili za njih posebne raspodele, videli biste da su to dve Gaussove raspodele koje kad se saberu daju ovu bimodalnu strukturu. Ja sam već spomenula da možete da koristite histfit i hist funkcije, to recimo može da bude na ispitu da za neki signal predstavite histogram. Jedini parametar o kom bi trebalo da vodite računa, to je broj intervala na histogramu. Najčešće zavisi od kvadratnog korena broja odbiraka. I uobičajeno se za aproksimaciju, znači signala primjenom histograma, koristi koren iz n, n je broj odbiraka, plus 1. Ako uzmete manji broj intervala, onda ćete vrlo grubo da predstavite ovu raspodelu. Zamislite da smo uzeli 3 intervala, baš bi bilo nezgodno, ili 5. A ako uzmete previše intervala, doći ćete u opasnost da u nekim intervalima nemate odbiraka i da su prazni. Pa ja uvek koristim koren iz n. Nek dodam ovo plus 1, pazite, ako vi imate 80.000 odbiraka, koren iz 80.000, to plus 1 vam ne menja mnogo izgled vašeg histograma, tako da je najvažnije da zapamtite ovo koren iz n, ako vam bude bilo recimo na ispitu traženo da nacrtate histogram.
Jedna od stvari koju sam rekla da ako recimo nismo pretarano vodili računa o tome kako da normalizujemo, što ću vam pokazati kasnije kako se radi amplitudu među ispitanicima, i ako nismo u mogućnosti prosto da poredimo amplitudu i na jednom ispitaniku i na više ispitanika, ono što sigurno možemo da uradimo, to je da mogu da se detektuju početak i kraj mišićne kontrakcije. Na ovim graficima ono što bih ja recimo zamerila je ono što možete da vidite, nema jedinica. E sad, jedino opravdanje za autore zašto nema jedinica jeste što su oni ovde pokazivali segmentaciju kako izgledaju ti prozori koji se dodaju na... kako su oni radili segmentaciju u odnosu na trajanje same mišićne kontrakcije, i da iz tog ugla im je bio važan oblik signala i gde se ovi prozori nalaze, pošto su se bavili sa prepoznavanjem pokreta, jel tako, gesture recognition, ali svakako je trebalo ovde gde piše voltage i ovde gde piše time da postave oznake koliko ovo traje. Ima puno metoda koje se koriste za prepoznavanje početka i kraja mišićne kontrakcije, međutim, hoću samo ukratko da vam pokažem koji su najveći problemi u tome. Ako pogledate, ovo je relativno kratak vremenski interval gde postepeno raste mišićna kontrakcija, mi tu baš nismo sigurni da li je početak ovde gde su autori označili ili malo kasnije. Ili vidite ovde da se baš malo pre označenog početka kontrakcije javlja neko povećanje u odnosu na baznu liniju. Koliko treba da bude to povećanje da bismo mi nešto proglasili kontrakcijom? To je jako nezgodno odrediti gde se nalaze te granice. I postoji baš mnogo algoritama koji se dan danas razvijaju. Kažem dan danas zato što je to istraživanje aktuelno već desetinama godina, decenijama unazad zapravo. I ono što recimo možete da vidite, oni su predložili algoritam, pogledajte kako je odsečena, da kažemo, ova ovde mišićna kontrakcija, i pogledajte da ovde ostao deo kontrakcije koji nije ušao u samu mišićnu kontrakciju. I ono što je recimo pokazano baš za ovaj gesture, hand gesture recognition, za prepoznavanje pokreta ruke primenom ovih MG signala, da su jako osetljivi na početak i kraj mišićne kontrakcije i na širine prozora koje se biraju za analizu signala. Znači, vama uspešnost nekog procesa, recimo klasifikacije, može da zavisi od toga kako dobro odredite početak i kraj mišićne kontrakcije. E sad, šta se najčešće radi i šta je ono što bi vama prvo palo na pamet i ne biste pogrešili, to je da vi napravite anvelopu, znači dvostrano ispravljanje signala, anvelopu na neki od onih načina koji smo opisali, rekli smo može moving average, može integracija, rekli smo može root mean square kroz prozore, može čak i low pass filter. Znači, ima bar jedno četiri načina kako možete da izračunate anvelopu. Onda povučemo neki threshold, prag, i u odnosu na taj prag beležimo početak i kraj mišićne kontrakcije. Isto važi kao za EKG, nije baš pametno, i to ste videli u ovom slučaju Pan Tompkins zadatka, gde imate one efekte filtracije na početku, pa nije baš pametno da u odnosu na maksimum odrađujemo nekad taj prag, pa se najčešće poredi ne u odnosu na maksimalnu vrednost, nego u odnosu na standardnu devijaciju bazne linije. Takođe, vrlo je važno da definišemo i nekakav blanking period, je li tako? Najmanji mogući interval trajanja mišićne kontrakcije. Obično se kaže da je to 50 milisekundi, jer ako nešto zaliči na MG, možda je došlo do šuma, a da zapravo to nije kontrakcija. I ako se koristi procenat od maksimalne vrednosti, gleda se da budu relativno mali procenti, da ne bude 80% maksimum ili tako, nego se gleda da bude recimo 5% maksimuma. Jedna jako zanimljiva metoda koju nećemo raditi, ali to čisto da znate da postoji ako vam ikad zatreba, koja se koristi, to je tangenta. Znači, od EMG signala se napravi anvelopa i uzimaju se dve po dve tačke na nekim određenim rastojanjima. Nisu to baš susedne tačke. Recimo, rastojanje između njih bude, na primer, 100 milisekundi ili 50 milisekundi.
I kada se uzmu dve tačke, kroz njih se povuče prava. I sad zamislite da na ovom intervalu uzmete dve tačke, povučete pravu, ona bude skoro vodoravna, je li tako? Međutim, kada dođete do dela kada kreće mišićna kontrakcija, povučete pravu, ta prava će imati jako visok nagib. I onda se na osnovu nagiba te tangente definiše početak i kraj mišićne kontrakcije. To je recimo jedna od interesantnih metoda i meni se u praksi pokazala, na primjer, kao najpouzdanija metoda za detekciju početka i kraja mišićne kontrakcije. E sad, to vam nisam do sad nikad rekla, ali intuitivno je jasno. Pogotovo za detekciju pojedinih tačaka, bilo da imate EKG ili EMG, najpouzdanija metoda je kada koristite više metoda istovremeno. Sad zamislite, vi ste imali za realizaciju, još uvek imate, tek treba da predate domaći za Pan Tompkins metodu. Zamislite da ste paralelno sa Pan Tompkins realizovali onaj find peak, traženje lokalnih ekstremuma, pa još neku dodatnu metodu, recimo modifikaciju Pan Tompkins algoritma, i da ste imali tri metode za detekciju R-pika, ili QRS segmenta, i onda gledate sve tri vrše voting, to se vrlo često koristi u računarskoj tehnici i recimo u algoritmima mašinskog učenja se koriste voting procedure. Pošto ih imate tri, treba sva tri algoritma da se slože oko lokacije i postojanja jednog pika ili većinski da se slože, to jeste dva od tri. A da nikad nemate ono even, izjednačeno, ako koristite četiri algoritma, može se desiti dva se slažu, dva se ne slažu. I recimo, to vam ta kombinovana tehnika detekcije, početka mišićne kontrakcije, QRS kompleksa bi zapravo trebalo da bude najrobusnija. Naravno, to je skupo. Mislim, treba da realizujete sve te metode, drugo, to traje. Znači, mi kad radimo offline procesiranje nekad nemamo taj time constraint, tu vremensku zavisnost da nešto mora brzo da bude gotovo kao što imaju sistemi za rad u realnom vremenu, ali to ne znači da možemo da pustimo neki algoritam da traje 3 dana pre nego što dobijemo detektujemo RPIC, to bi bilo potpuno suludo. Ono što sam obećala na početku i mislim da stižemo pre pauze da završimo, to je da wavelet analiza nije preterano popularna, moram da priznam, u analizi EMG signala. Pre će biti da se ona više koristi u analizi EKG signala, ali nije da nema primjera korišćenja wavelet ili kod nas nije zvanično prevedena, ali postoje literatura gde se kaže analiza ili tehnika talasića, pošto se radi, sećate se onim nelinearnim talasima, spominjali smo delimično wavelet već na jednom ili dva predavanja, pogotovo uživo dok je išao onaj deo. Ono što je karakteristično možda kao neki blagi uvod u wavelete, o kojima bih volila još da vam pričam na sledećem času, možda i da pokažem neke elemente analize, to je da se koristi za nestacionarne signale koji su promenljivi u vremenu. I svaka funkcija, sad ja sam ovde namerno naglasila, matematičari obično kažu funkcija, mi kažemo signal, kao što se sastoji iz beskonačnog broja sinusoida, jel te, ako pretpostavljamo Fourierovu transformaciju, tako se isto sastoji iz beskonačnog niza waveleta ili talasića. Cilj analize je da se signal predstavi kao neka linearna kombinacija konačnog broja skupa funkcija. To nama radi i Fourierova transformacija. Mi u digitalnoj analizi signala ili digitalnoj obradi signala, da budemo preciznija, ne koristimo beskonačno, znači Fourierovu transformaciju na beskonačan broj sinusoida, nego taj broj svedemo na neki konačan, prihvatljiv broj koji omogućava da se na osnovu tih sinusoide kasnije rekonstruiše originalni signal. Znači, kao što postoji inverzna Fourierova transformacija, tako postoji inverzna wavelet transformacija koju koristi odgovarajuće wavelet koeficijente da može da se vrati, da kažemo, u vremenski domen. Ono što je doprinos wavelet analize jeste vremensko-frekvencijskoj lokalizaciji i analizi, o kojoj ćemo dosta da pričamo sledećeg ponedeljka kada radimo vremensko-frekvencijsku analizu signala. I ono što je čini
poželjnom, recimo, analizi određenih vrsta signala, to je što je prevazilazi neka ograničenja Fourierove transformacije i, recimo, omogućava frekvencijsku lokalizaciju za male frekvencijske, dobru vremensku frekvencijsku, da kažem, rezoluciju za male frekvencije i dobru vremensku rezoluciju za relativno velike frekvencije, što je mana Fourierove transformacije. Jako je nezgodno ovako da vam bez primjera objasnim, ali sledeće sedmice ću vam pokazati kako izgleda wavelet transformacija i kako izgleda vremensko-frekvencijska analiza, na kojoj ćete moći da vidite o kakvoj rezoluciji ovde pričam. E sad, ta rezolucija može da koristi analizi MG signala i ovde dati jedan vremensko-frekvencijski spektar za dva MG signala, ali više se, recimo, koristi za neke druge biosignale, čak i za EKG više nego za EMG. Pričat ćemo o tome šta se konkretno vidi na ovim graficima negde sledeće sedmice, ali čisto da steknete utisak kako izgledaju te sličice i vremensko-frekvencijske analize. Na sledećem času se bavimo normalizacijom EMG signala, koja je jedna vrlo popularna tehnika, koja se koristi za u situacijama kada nam je jako važno da poredimo EMG signale između više ispitanika, pogotovo njihovu amplitudu, i potrudit ću se da vam dam neke praktične savete kojih zapravo i nema. Mislim da čak i ovi u Noraxonu nisu to napisali i teško se nalaze u praksi ti saveti za dobru realizaciju normalizacije EMG signala i za pouzdano njihovo merenje i analizu.